Starimo. Ja sam. Starimo. Ne boj se, mali. Lep si. Ličiš na mog rasta. Čim počneš da se sećaš i da ti je milo oko šupka zbog onoga što je bilo, s tobom je svršeno. Oj! Dimitrije! Dimitrije! Ko ste vi? Odakle dolazite? U životu! U životu! Garson, postoje tri prave stvari. Ti si dužan da ih činiš. Prva stvar, da bi živeo. Moraš porati njim. Moraš porati njim. Gejak, gospodinom se kod nas ne rađa. Gospodinom se postaje. Druga stvar, da bi znao zašto živiš. Moraš roditi decu. Moraš roditi decu. Roditi deca. Igen baš kura migen. I treća stvar, moraš da umreš na vreme. Sve ostalo je pički dim. Da smo mi manastirskim konacima. I za Boga nisam umao da kažem ko ti je bio brat, ko rođak, ko komši. I pitao sam se, zašto si me neprestano poznavao sa njim? Voila! Lale kes! Odakle si ti, mali? Rodom sam iz Japi. To je istočna Srbija, Timočka krajina. A kojim poslom, kojim dobrom? Na studije sam došao. Kada sam došao u Beograd, njime oko Zjapi ne bih uzor. Hladni vazduh vukao se iz oblaka. S bolom u grudima pilio sam u zabrane, vinograde. Napuštao sam rodni kraj. Zanavek.
sam pomrzao. Išao sam u bioskop, u kafane, pazio da me ne pregaze automobili, odasli mnoštvo fijakera, štajvagera, miris francuskih parfema, kubanskih cigara, noli! Jack London, Ernst Stoller, Maxim Gorki, bolni, nadražaj bir, prosetljivo sluh, suvo grlo zagrca, nemir, vrele krvi u šakama. Svetlarnik. Diploma je bila vrednija od sitniša u džepu progresnih pantalona, što su mi visjeli na ramenicama prepravljenih od očevog odela za svečane prilike. Vidiš, Ahilovu petu, garson! Sad me poznaješ kao žene, a to nije malo boli. Jer znao se. Završiš li studije na vreme, što pre, sa što manje para. Brže ćeš se domaći položaja koji će ti doneti i pare, i ugled. Ja sam tu rečenicu sledio. Sve dok me slučaj nije spojio sa tobom. Trgovcem drvetom i vlasnikom zgrade u kojoj sam živeo. Gospodinom Mitom, Dimitrijem Balabatovićem. Govorio sam Neymaru da se zgrade ne grade bez lifta, ali neće ni da čuje kao da će iz svog džepa. Ha, je, prokleta budala. Verdamter narav, arhitekta. I šalmu se na diplomu. Nek je nosi u Lapovo, nek tamo gradi poljske nožnike. Sumnjam da je zato. Sveti, garson, ovdje nesposoban za organizaciju. A organizacija je srce civilizacije! Opa! Ne spa? Pogledaj, Deutschland, garçon! Opa! Jebaće na majku za 10 godina, pazi šta ti kažem! Pourquoi? Parce que? Imaju organizacijon, sistem i stil. Govoriš neki strani jezik. Mislim, jezik od formata. Učim nemački. Zašto pitate? Kuc! O našoj povedarstva sapri taj ne sputava na duh, garçon. Moramo da uzmemo nešto i od sveta. Zašto pitam? Pitam zato da bi mogao da fiuli ono što tebi odgovara na jeziku koji voliš i koji nešto znači. Studiraš? Medicinu. Bravo! Dimitrije? Blagoje. Drago. Izvoli. Dimitrije! Dimitrije! Gospodine! Ne boj se! Ne boj se, mami! Lep si! Ličiš na mog rastka! Dimitrije! Štepice! Štepice! Thank you.
posjedovao si sve. Od zgrada, kuća, vikendica po banjama do ljudi. Iza tvog dvorišta bile su drvara. Iza drvara barake s peskom, negaženim krečem. Cihtali su cirkulari za sečenje drva. Kako ste dospeli ovde?
Došla sam sa ujakom. On je radio kod gosmite na skladištu drvne građe. Od drveta, građe. Je li to bilo posle rast? Jezus Marija. Mm-hmm. Anatomija. Niče. Došla sam tačno godinu dana od dečakova smrt. Bio je to velik posao u ona soba. Majstori su razbijalo zid, radili su dan i noć. Meni su otvale su mi ruke od ribanje i ciglu i malter lesno kod tog kerze i... Sad si mogla. Kako to mislite? Ostaješ ovdje kao član moje porodice, novi član cirkuske trupe Palabanović & Company. Stan, hrana i plata kao pravom profesoru gimnazije. Ne bih mogao. Barun. Čekaj da hoću, ne bi bilo u redu. Ne trubi, malo. A kako da objasnim mojima, njima bi teško palo. To je sentimentalnost. Dogovor za glasno. Ostavi se te priče, to prepusti me. Ha, šta kažeš? Od danas više ne plaćaš kiriju. Šta za tvoje roditelje ima bolje od toga? Da, ali ima još jedan problem. Koji? A vaša supruga? Pelagije. Pelagije. Rast. Rast koji je bio moj prvenac. Ali Bog mu nije dao da poživi. Zbogao se od leukemije. Dimitrije se propio, pobjegao. Zašto niste poslali dete na lečenje u inostranstvo? Dimitrije, kriv za sve. Stalno je bio na putu. U dječaku je nedostajao otac. Zato si je odgovar. Muž koji ne poprži ženu. U težim trenucima samo je on mogao da nađe najbolje lekare, samo je to. Rastko. Što su rekli beogradski doktori? Lajci. Beogradski doktori su svi lajci. Ništa ne zna. Znamo, zađivat će ti njoj svi liče na Rastka. Svima se penje na glavu, pa i meni čitav život. A znaš li zašto, Bog? Zašto? Pa zato što je dečak najviše ličio na mene, na Tjurik. Možda ćeš morati da prisustuješ po kojoj spiritualističkoj seansi. To je mene zaobišlo na sreću. Nije, nije, mili, nikad nije bio tu. Preče mu je bilo letenje, plovidba, gnjuranje, penjanje. Aha, prijatelji. Prijatelji. Koji prijatelji? Ali nema li ti svi ostali? U siromaštvu i bedi, tu se pokaže ko je pravi prijatelj, mogu put mi da su! Pa ti ostani zbog mene, ne mogu više da živim u ovom pravim sam.
sa svim tim ženama, sa svim tim ženskim življem u rodinskim odnosima. Posle Raskovog odlaska bi reproduktivna pokušaja. Kako Dimitrije voli da ih zove, bile su devojčice. Ali samo Rozalija uspela da preživi. Pa zato je toko Rozalija žena. A jedinica? Merci. Rozali. Ako hoćeš nešto pametno da uradiš za ovaj svet, nađi lek. Počela sam da učim crtanje. Znaš li da idem na studije akta? To je pravi poziv za mene. Recite mi, Rosalija, kada je rođen Oliver Cromwell? Hoćeš li da te nacrtam gol? A? Blaško. Ne, hvala. A Štefici bi dao da te nacrtam? A kako ona radi one radnje? Čuti? Ili... stenje! Ili možda uzdiše! Ma co, Blaško! Čako, Blaško! Znam možda Štefice ko je Oliver Cromwell. Ne drži mi tebi nazad. Ne smeš. Sramota. Pa zato što ti je mali! Lepa osjećanja, uzvišene emocije pripadaju u filozofskom smislu narkotičkim sredstvima. Zloupotreba ovih osjećanja ima sasvim iste posljedice kao i kod zloupotrebe nekog drugog opijuma. Slabost nerva. Niče. Ostani zbog mene, dečače. Ostalom, ti ja bi mogli da se složim. Ne spa? Ostao sam. Rozali. Svojom lenjošću i nasrtljivošću ogadio mi ceo ženski rod. Nije bilo ni za što. Madrac i čipkan i čašavi bili su njeno bojno polje na kojem je najčešće pokušavala da se ostvari. Rozali, ja. Hajde da nastavimo čas. Samo ti mene uči, Blaško, a ja ću da sviram. Ja tebe u svemu slušam. Dakle, došli smo do najvažnijih nepravilnih glagola u nemačkom jeziku. Ja, bila sam na koncert ove blede jektičare, pedave Vere Matić. Ma sigurno ste čuli za nju. E, pisale su sve beogradske novine. Kakva je sirota, pirdava postrunka. Ja hoću takav uspeh i takvu slavu. A profesor kaže da sam talentovaniji od njih. Izbor je mali, garson.
ili mašta, ili život. Poželiš li carstvo nebesko, gotov si? Ne razumem. Mašta buja nadire kroz svaku poru, ona je te, već si zarađa. Struji tvojim žilama, mozgom, mali potres i... A život je u tvojim pesnicama i u oku onoga koje je nasuprot tebe. A nasuprot tebe je svaka persona. Da, da se smešna! Taj moj profesor je jevrej i Sloveniju, možete misliti. A čela mu se ovako oznoji kad me umije. Molim vas da nastavim na vaše kondicije. Uporni si do sad ni od jevrejna. I on me tako rutinski podučava Bajeru. Da mi se povraća! Moraš da se boriš, da napadaš ili da se braniš, da krvaviš. Telo, garson, je glavna stvar, je veš duš. Duša, to je ta tvoja mašta, taj tvoj usrani ego koga ti imališ kao pegaz. Taj tvoj kućić kome šetaš kožiću, jebući sve živo po svetu. Ali niko nije tvojom maštom pojeban, ni jedna pička, sem jedna, jedina. Tebe sam. A mamon mi kupuje skupe parfeme, pa on ne može da odoli da mi svaki čas ne priče, da mi tobož pridrži noge, a volim da ga zlostavljam kao životinju. Ja, ja, špric, špric. Jedno mi je tako izdrkao među dirke. Među žice. Hoćete da vam pokažem mesto? Nema potrebe. Dođite ovamo. Ma dođite, sigurno želite da vidite gde, a? Nećete da pogledate. Samo je ovako otvorio okupac. I slušio! Bleiben, blieb ist geblieben. Fahren für ist gefahren. Haben, hatte, a govori mi stalno kako da držim ruke na dirkama, kaže, kao jabuku, kao jabuku. Samo da bi me pitao. Što volite da jedete poznat kiša s jabukama, vam štetica napravi? Ich vole Apfel za und Apfel kuchen. Vrlo dobro. Ali ja to ne jedem. Mislim možda kad sam bila malo. Jabuke su kažu najzdravije voće. Stvarno? A gde to? A pa da, pa na vašem selu. Pa jeste, pa to je krmeće posla. Ali ja volim samo jabuku. Kao slatko. Konto. Žele. Na nemačkom, molim se. Ne smijem da ih jabuku. To zbog linije pokupne. Da sam pušim! I redovno pijem! Sirće! Da budem tanka, tanko, tanko! Rosalija! Rosalija! Moje štetice, Rosalija! Mići nas! Gospodja vas zove na ručak. Hvala štetice. Mamon! Neću da jedem! Dosta! Dosta više! Nećeš ići u pozorište, glavna. Možeš se ubrisati za rođendanski prsten i balsku haljinu. Čuješ li me, Rozalija? Ako se mesta ne izađeš i ne odeš u trapezariju, put u Italiju bi se odložen za iduću. Mm.
Svetice, gdje bi se Nika upoznao to radi? U Marseju, posle oktobarska revolucija. Ja sam slušala puno o tome od gospodja Pegalija, Pelagija i gospodin Mita, kada se napije. Pritelj! Ona je bila... jedinica! Otac joj je bio i nisam vazne. Industrija marmalade! Mičina za... zapuš. Industrija marmalade, pa dobra prilika? Ne! Ne! Gospodja je zastupala ideju sloboda, ravnopravnost. Dimitri je to shvatio kao izazov. Sloboda je dovela gospodina i gospodju Pelagiju Rovančanac u Marsejska luka. Ne treba, pomoga mi. Ne treba, meni pomoga. Ako ne treba? Ne treba, ja mogu. Visoko mogu, zoma! Pomogli! Eto za okruš! A dajte da pomogne, ne? Nije mi pomoći! Mogu sam! Štefice, teško je! Nije meni teško! Morate da odmorite... Ostavite to! Nije ću ja da odmaram! E, sad! Ne moram da odmaram! E, sad! Vidite! E, sad ješ me! Zapamtiti gotovo, Vlaško! Morate malo da sednete, Štefice. Neću. Ako sednem, neću ustati više. Desnim krilom naslonjena na zla vremena skala. Poslednje što želim da pokušim. Kolumna vertebralis. Molim, poslednje. Poslednje. A mlada? Kakva mlada? Foksa? Pa nevesta, tvoja nevesta bolje. Štepica. Molim! Ostaje. Idem dalje. Sa čim? Vanirovski dom na Pokljuki. Dao bi ti kuću u Vrnjačkoj banji, ali tamo sam Pelagiju liferovao. I Rozaliju tamo daje časove klavira. To mi nisi rekao. Da, nisam. Dakle, vrn, ništa. Šta misliš, dakle, recimo na Utvi? Utva! Utva je najbolje bio jedinica u celoj Evropi. Da, napokon, umjesto... Čevabima i kajmaku imamo čime da prkosimo svetu. Mesešnik moli da nam pljune pod prozor. Pot! A ti šta se dovoljneš, igra? Dimitri, nemoj više da me zajebavaš! Ma da zajebavate, čoveče, nego šalim se sad. Pa nemoj ti sa mnom da se šališ. Nego ajde, otvaraj karte! Reput. Voilà! Dimitrije Balabatović. Tebe, kako sam te znao kad smo prešli na ti. Čudo prirode. Sazdan od nepredvidivosti, iznenađenja, odbiti tebe. Oteti se tebi bilo je nemoguće. Počinjem da starim. Ti počneš da se sjećaš i da ti je bolno u košuka zbog onoga što je bilo s tobom je svršeno boj. Najbolje je ukokati se i gotovo. Da ne balaviš za mladošću kao onaj Mitke. Je se tako zove onaj Borin Bunar? Ti si Dimitrije moderna verzija Borinih Bunar.
U životu postoji, znaš li ti, znaš li ti, ma, da sam ja kao mlad mornar britanske flote oplovio čitav svet. U Južnoj Americi sam upoznao crnki. Ja, pa ti sve što radiš, radiš iz blude nade da ćeš uspjeti da podoliš starost. Iz nade da ćeš večno ostati mlad. U životu postoje samo tri prave stvari. Ti si dužan da ih činiš. Prva stvar, moraš porati njih. Druga stvar, da bi znao zašto živiš, moraš roditi decu. I treća stvar, moraš da umreš na vrijeme. Sve ostalo je pički div. Kako kažeš? Pički div. To si ti izmislio. Ja! Glavom i bradom, maj god. Dimitrije Balabanović, industrijalac, kapitalista, bivši mornar, bivši bokser, avanturist. Semenski dom poznaje. To je najljepši prizor koji poznaje. Divljač na poljima duž zaleđene reke. Čije su ovo knjige? Ko sam Mitine? Dimitrija Balabanović. Ovo koji ima! Ti otečiš? Da. Šetao sam po mečevi sve do babljeg visa. Tamo gde se nadoma kvašariš na zjapina uliga u tivnika. A slike? Čije su? Ko sam Mitine? On ih je na crbi. Ne, autori su razni, njegove vlastište. Jebe, a koliko te plaćaš da držiš policije gazdino čepi, a? Plaću me ništa. To radim za sobicu i tamo. Tako je mirno za praznike po selu i varoši. Nisam mogao da pretpostavim da naš blago je živi u ovakvom bogatstvu. A mi? Po kladisobivcima i studentskim domovima! Gladni, promrzli! Sa osjećanjem krivice! I večitog duga prema roditeljima! Koji su se mučeni! Po njivama! Pa je li odustan? Nas! Da bi mi postali ljudi! Očekivao sam da će moji drugovi uživati u vinu. Da će ih omamiti miris prisunih padina rebra i videlove neveste. Da će se daviti u mednom soku vinograda iznad moje kuće rodne zjape. Da će udisati mirise vetrova što zvižde dolinom Timoka, sa Karpata sve do strmih litica stare planine. Da će utonuti u vrtlog uspomena. Thank you.
Pričalo se da si u mladosti kao mornar britanske flote oplovio svijet. I tako si negdje u Južnoj Americi ili Africi zavolao crnki. Kad si bivala, volela si more. I mjesec dana od ljuškanja u grcima okeana, tvoja pelagija je izgubila nevinost i zatrudnala. A ti, mornar mačorskog brka, si izgubio svoje crnke? A sam si porazla mare, pa voliš mornare. Kad si bivala mare, volela si more. A sam si porazla mare, pa voliš mornare. Način da se balkansko đubrište preobrazi u civilizovanu Evropu. Šta je bilo, gazda Mito? Nisi više u snazi, a moraš da vodiš ovog seljaka sa tobom, ne pravi, Mito! Prošlo je svoje vreme kad si u tom civilskom parku svirao na onom smešnom instrumentu. Thank you.
Telo mora biti umisleno da duša ne podivlja. Ceniš li sebe? Manj ljudke! Cenit će te i drugi! Mlada? Kakva mlada? Pa nevesta, tvoja nevesta govorio, Štefica. Molim? E, bre, Vale, koliko godina imaš? Vale? 47. Što to tebi interesuje? Pa da budem iskren, zato što se 40. kusom nisi ništa bocnuo, pa ko kažem, hajde da čovjek dođe do pičke, makar na poket. Spasno smo nevestu, još da povratimo miraz, ne spa. Može i to da se desi. Samo mali mi mora da nastavi da igra. Ja igram, Vale, ja. Šta čekam? Pa, vidim, sve si ga naučio. Sve! Grdno ćeš, Vajdo, da imaš od toga. Izgubit ćeš i nevestu, i miraz. Na kraju i sebe više neće imati! Ja sam sve izgubio, pa šta? Nemam ni kuću, ni ženu, ni decu. Ali Blagoje više neće biti bol kad mu budem rekao istinu. Kakvu istinu? BOT! Kasvije bol, nije ni mene, ni vreme, ni mesto. Kakvu istinu, Dimitrije? Repot! Kento! Kako je, kakvu istinu? Jel' ovo Lubnička broj 13? Pum, ne smijem to dobio taj broj, nogu i baksu, sad ne smijem da pominješ taj broj, nogu i baksu, da se te pominješ taj broj! Jel' ovo Lubnička broj? Interesuje me da li gospođa Pelagija ume da razgovara s ljudima s onoga sveta. Niko mi sem bate nije ostao. Hteo bih nešto više da saznam o svojoj porodici. Ume, ume, još i gore, prorice!
Ako jezike čovečije govoriš, još i gore, proričeš, a ljubavi nemaš, ništa si, kaže apostol Pavle Korinćanima u poslanici. Ajde, nemoj da ime tanišaš tu, ako ti se moli Bogu, idi u crkvu. Ja ovdje po tri noći sa Stepanom Nemanjom razgovaram. Sve mi je rekao, zašto je brata ostavio, pa se pomirio. Sad mi je sve jasno, sad sve vidim. Uđete. Uđete. To je raz. Dečak stvarno liči na mene. I ona tu spava. Svake noći. Napred lepim. Ponoć največna. Posle ponoć. Pređe kod svoj sin. Ona je luda. Na tebno zdaje. Mi smo spojeni. Spojili tuđom tajnom. Te novine počeli smo da zaziremo, da se plašimo jednu drugu. Promjena, da. Kakva? Zar sam znao? Zar sam mogao da saznam u ludom povitlacu to besno po mene? Medicinu izabrao. Zašto? Svu zemlju pore i kopa. Samo da bi istu mirao. Da bi do odgovora došao Blagoje. Zašto se neko živi u prirodi svoje zemlje koju sam uzgaja i čubrije. Zašto se obrati? I od najgore bolesti razbolim. Mislio sam da idem na specijalizaciju iz ginekologije. Ima toga. I u ginekologiji, Blagolje. Kako se to širi pred primice. Cepa i Beljuk.
ja kažem. U životu postoje samo tri prave stvari. Tri stvari, ti si dužan da ih činiš. Prva je... Da bi živao, moraš porati njega. Njegu nisam porao. Bar onako kako sam smatrao da treba. Došao je rad. Medicinu jesam završio, ali... Sada zanosom komunističke ideje postao sam vlast. Druga stvar važna u životu? Da bi znao zašto živiš, moraš roditi decu. Mogu bi slučaj banalo, ali ne zavljati. Kaži, o čemu se radi? Štefica je noseća. Bravo, Berso! Pogodak tačno u detu, svaka čast! Ne, ti ne razumeš, ja ne želim dete, još sam mlad. Pa ja... Ti nisam i studije završio. Šta ti, ja imam jedno cigarđe u klepu kod Šavca, ima 10 godina, šta mi fali? Pobačaj, je za mene jedini izlaz, ja sam tek na početku svog životnog puta, bez igre ničeg. Mora treba da se ženiš, prepusti sve meni i sve će se srediti na najbolji mogući način. Pa... Ma jednostavno. Otići će kod svojih u Bašku, u stvari na Salaš jednog mog prijatelja i ostaće tamo sa malom. Muško, ti već vidiš muško, ja ne znam gdje mi je glava. Pa naravno, boj, u našem kraju ljudi mojih godina dobijaju unuke u najvećem. Ne, Dimitrije, ne, to je nemoguće! Jer to bi značilo napustiti roditelje, napustiti Zjapinu, otkinuti se od svega sasvim, prepustiti se anonimnosti krajinom. Nespokoj u sadrotnom pomišlju da postoji dete, tvoje negde. U prvoj kući kada je tvoj privremenog boravi, što uvijek privremeno. Za sve ću se ja pobrinuti, kao za svoje najrođenje, kao za svog unuka, ništa ne brini. Dimitrije, zbog toga dete neće prestati da postoji ani majka. I šta onda? Šta? Sve. Sve bi se tad strovalilo meni na vrat. Jer sve se menja, sem kamenja. Sve pa i ti. I ti, Dimitrije, više nisi ono što si nekada bio. Priznajem. Još uvijek pobeđuješ, ali tvoje pobjede su sve ređe i sve teže. Kosu ti u kušlju popala slana, telo ti omlitavelo. Istina, glava te služi, ali tvoji čuveni refleksi... Dobro, nećeš. Neka bude kako ti hoćeš. Razgovarat ću sa jednim svojim prijateljima. Roditi sina. Sine. To znači biti srpska majka. Idem, Blaško, uram, idem. Gospodinom se kod nas ne rađa. Gospodinom se postaje. Mi u stvari ne znamo kako govorimo. Dok izne buha, ne čujemo sebe iznutra. Ne onako kako nas drugi čuju. Po meni, to je jedino istina. To je odlučujući u našem određenju i mišljenju prema sebi. A samim tim i prema drugim. Odgovorite mi, mladiću, zar vam je sve jedno? Zar vas ni malo ne peče savest što ćete uništiti jedan život? Ostavite, dakle, mogli da uđete u vezu sa ženom koja u društvu predstavlja nezaštićenu žrtvu? Ali ona nije potčinjena. Jeste potčinjena, nije potčinjena meni! Jeste. Ona je odrasla u svetu koji je učio da mora da ispunjava svačije proktere. Ona je postala glupa! Pardon, zaglupljena. Nesposobna, onesposobljena da razlikuje tiranina od zapadnika. Zato što su njoj svi ljudi isti. Jer se čitav svet zajedno sa vama nalazi sa jedne strane, a ona sa druge. Jer shvatite li to? Mladić. To je gre. Ne. Ja nisam kriv. Pogledaj, Blaško. To je muž. Leba noga desna jok. To se zove lambe.
Htio sam mi slučaj. U prolazu, u Dejanskoj osim. Ušišeno do glave. Kao... Nemačka kurva. Odmah sam je poznao po njenim visokim kukovima. Mogao sam da spasim život, Dimitrije. Mogao sam. Ali nisam. Drugi grej! Mnogo gori od ovog prvog predstavlja vaša namera da je radi sopstvene udobnosti bliši Koplona. Nju. Da bude majka. Ja nisam kriv. Treći grej! Mene. Opet. Opet i opet. Po ko zna koji put? Da budem ubica! Ja nisam kriv! Nisam kriv! Ja nisam kriv! Ja jesam žena koja je doživjela prvu sreću i prvu nesreću. Bitne odrednice u životu je sve. Tvoja Pelagija se šokirala. Kada smo oslobodili Beograd 1944. Preuzeo sam tvoju kuću da živim. Ona i Štefica ostale su u jednoj sobici. Prolazio sam dvorištem tvog zdanja, praveći se da ih ne poznajem. Ona onako u kolicima vidjela je u gazdom, nije znala se. Štefica je znala. Znala je, ali je čutala. Dakle, vi ostajete pri svojoj odluci. Vi ne samo što nećete da je promijenite, vi ne možete. Zato što biste mijenjanjem vaše odluke promijenili i vaš život. A to je... promijeniti život. Tuđ. Još i koji kaj. Ali svoj. Dođite sutra kod mene u 7, obavit ćemo tu prljave stvari. Postoji još jedan uslov. Želim da prisustvuješ abortu. Doktor, čaknut u glavu, od uvek je bio takav, od uvek mimo sveta, zato ga i zovu Bogomolec. A što se tiče prisustvovanja kiretaži, to ću ti srediti da ne gledaš. To ti je završeno. Molim vam time da se bavi kad pravi toliku buku. Ne moram. Pa zašto onda to radi? Svako je lud na svoj način, ne mora li ko će. Jer ono čime se bavi zabranjeno, zbog para. Ma da on novac ne uzima za sebe, nego njime hrani ove bedni. A i komuniste. Mislim da jedino komunisti mogu spasiti narod. Kao da narod nije sad kriv zbog nevolje u kojoj se nalazi. Spoj, misliš li ti da svinje ne vole blata? Teško je shvatiti svoju sudbinu za sve što nam se dešava. Uvijek su krivi neki drugi. Pa sličnog ste mišljenja, sad ne? Narod izlaz nalazi izvan sebe. U idealima, ne u životu. Mržnji prema zdravima i sposobnima. U milosrću prema fukari. Da se mučiš, vlada. Čemu šešir, ako ne zna za repom? Pokri tu svaki, dužna je. Sakrije pod šešir, da je nevi. Ne mogu. Zašto, vlada? Zato što taj šešir više nije moj.
Znači, tvoj slavni Šeširić je posljednji ulog u ovoj lepoj igri. Posljednji. Dajem ti još jednu šansu. Ti si ovo, Dimitri. Ja sam Švorc. Ako pobediš, nosiš sve. A ako izgubim? Onda, Lale, dozvolit ćeš da te omilkim po grbi. Samo malo, to je za sreću. Nisi mi rekao istinu, Dimitri. Doktor je nije očistio. Štefica je rodio. Sin. Pelagije Rozalija će ga preuzeti. Molim! A ti ga nisi hteo, Bolo! Dimitrije! Roza Balabanović će dobiti naslednika, dobit će ulogu. Sad će se potepiti. Blaško, Blagoje Balabanović! Dimitrije! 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 Posljednji put da sam te vidio. Čuo sam da si otišao u španski rat. Sve što je u životu Mita Balabanović uradio, uradio je sam. Pa će valjda moći da nađe i amigo se u Espanji. Tamo si i poginuo. Lepa noga desna jod. To se zove lambetlo. Roza! Mama, pogledaj! Rastu! Ja sam pobegao od svih. Nazad u Savo, zatim u partizane. Dete se rodilo. Nastavilo da živi pod mojim imenom. Promeniti život. Svoj život. To je teško. Sloboda ih je odvela u jedan čamac u Marsijska luka. Vlaško. U životu su najvažnije tri stvari. Prva je da bi živao moraš poorati njivu. Druga stvar. Da bi znao zašto živiš, moraš roditi decu. I treća stvar je umreti na vreme. Raslo mi je badem drvo. Dimitrije! Oprosti, dečko. Oprosti. Je vreme. Vreme. Sve ostalo je... Pičkin dim? Pičkin dim. Na njem sedi čudna ptica, perjaša, perjaša.